Dobroveče i dobrodošli u emisiju Otvoreno O. Lepo je vreme, toplo je, onda nas to nekako najviše asocira na more, poljupci u moru, šetnja po dugim peščanim plažama. To je nekako sve romantično i mami da dođe do ljubavnih avantura ili afera čak. Pa mi večeras otvoreno pričamo o ljubavnim, kako smo to, odnosno o letnjim avanturama. Pardon. A ja sam to tako usko ograničila se, a ja verujem da će to profesor Jovan Marić za malo prošli. Da, kao po običaju. Pikantno bude. Po običaju vi ste krenuli od poljupca u moru, a taj poljubac možda bude slana voda i tako dalje. Može nešto drugo da se radi pod vodom u moru. A kaže da nije dobro. Ne preporučuje se. Ali ovdje ostite slano, tamo nešto se osti slano. Ali o tom potom. Dakle, kao i obično, ima još jedna priča koju sam hteo da kažem, koja je dosta važno. Dakle, tema je vruće leto, naravno treba da izdržimo ovo vruće leto, vruć seks, naravno, o tome ćemo pričati, tu je poenta. Zašto je vruć seks? Zato što to su oni karlični pokreti. Čekajte, vruć seks uvek treba da bude, nebitno da li je napolju toplo ili je hladno, tako, profesore? Je dodatno znojenje koje stimuliše, pričat ćemo i o tom znoju koji nije nebitan u celoj priči, ali karlični pokreti, hoću da iskoristim vas kao balerinu, dakle, karlični pokreti su oni pokreti koji stvaraju povećanu mišićnu aktivnost, naravno znojenje i naravno toplotu i vrelinu, ali gde kvaka? Evo, odmah odgovor, a vi ćete naravno braniti poziciju žena, ali vidjet ćemo i sa gostom da li je to. Dakle, kad gledate devojke kako plešu i te karlične pokrete, mi muškarci onda fantaziramo kako je ona to sjajno radi. Dobro, tom karlicom, čekajte, ali nisu ti isti pokreti u krevetu, jer su drugačije tačke oslonca. I mnogi muškarci se razočaraju, pa te iste pokrete tvoje gleda tokom plesa ne čini u krevetu. Zbog različitih tačaka oslonca. To je poenta. Ali predstavljamo goste, po običaju, to je jako važno. Evo, sad raritet. Ja ću da predstavim kolegu Aleksandra Miloševića, mog kolegu, poznatog urologa. Seksolozi smo kao obojice, ali to nije kao, nego je zaista tako. Ali šta hoću da kažem? Dakle, nama je ovo Drino, tako, nekako otprilike 20 i neka, čini mi se, emisija. Nikad nismo imali dva puta istoga gosta. I ja ne volim to, bar treba prođe godina dana pa da ponovimo goste, ali ovaj put ti si prvi, samo da znaš, prvi koji si drugi put u našoj emisiji za relativno kratko vreme. Zašto? Zato što si ekspert za te stvari. Retko je naći kompetentnu osobu koja o tome može da priča. Šta ti kažeš na to? I to otvoreno. Rekli ste mi stvar i ovu temu koja sad može da izazove kod mene tremu. A to ne bih želeo, što je to najpogubnije za seksualnost. Prema tome, pokušat ću da budem profesionalan i dobar kao i Da, strah od neuspeha. Dakle, trema jest jednako strah od neuspeha, a strah od neuspeha je i ključ zaista upravo u lošem seksualnom odnosu. Hoćemo da predstavimo i drugu gošću. Mi uvek volimo tako da kombinujemo, da imamo gosta i gošću, da vidimo mi tu, da ja zajedno sa gošćom branim žene, a profesor sa gostom, je li tako, da brani tu mušku stranu. Svi ovdje, koliko ja znam, branimo žene. Na strani ste žena. Dobro, okej, može. Podržavam. Nevena Šarčević, glumica, ova sezona je posebno bila dobra. Gledali smo je u Sinđelićima, u seriji, ali još uvek se ona tu traži. Ja bih rekla da nju više interesuje film i zapravo televizija nego pozorište. Slobodni umetnik. Sad, Nevena, samo da ti kažem ovako, bit ću otvorena, jer smo mi u ovoj emisiji vrlo otvoreni. Mi smo imali problem da nađemo žensku gošću za emisiju i ovu priču otvoreno o letnjim avanturama. Šta ti misliš o tome i zbog čega se žene uopšte boje i da li se boje da pričaju o tome? Prvo sve da vas pozdravim i hvala vam što ste me pozvali u emisiju Otvoreno O. Ja sam zaista jedna apertna osoba i obrazovana da zaista mogu da pričam o bilo kojoj temi i ne osjećam tabu ni prema jednoj temi i zašto ne bih govorila i nemam čega da se plašim. A zašto se žene plaše? Pa verovatno nisu dovoljno, nemaju samopouzdanja, da uopšte polemišu o svim temama, misle da će to da se direktno odnosi na njih. Zatim nemaju dovoljno hrabrosti i
verovatno je to taj neki mentalitet u Srbiji. Sad odmah da otvorimo temu samopouzdanja. A tema je vezano za vaš jedno triki pitanje vama, kao glumica, da li biste pristali da se razgolitite poprilično tamo u nekoj predstavi, filmu ili tako dalje? Za neku scenu, da. Kad kažem poprilično, znate na šta mislim. Znači potpuno nagli. Podosta, ne mora baš potpuno nagli. A to je povezano sa ovim o čemu smo pričali, samopouzdanje u sebe, u svoje telo, a povezano dalje sa da li voditi ljubav preko dana kad sve se vidi ili noću kad je malo zatamljeno. Zavisi od okolnosti. Nemam ni tu neki... Ali ja mislim da umetnici uopšte ne gledaju, kako da kažem. Ja znam mi iza scene kada se preslačimo, uopšte ni ne gledamo ni da li nas neko gleda, ni da li je tu. Potpuno smo u tom nekom svetu. Ja mislim da umetnici potpuno, tako drugačije doživljavaju, gledaju u svoje. Kažite. Na tu reč, kad ste rekli umetnici, oni pravi nisu od glagola umetnuti, nego su umetnici. Dobro. Dobro. To mi se dopada kao kad ja kažem udati se, šta znači? Udu se dati. Ako je neki dobar reditelj i ako je dobro napravio scenu, zašto da ne? Ili ako neki dobar honorar ili film kod Roberta Beninija, verovatno bih odmah pristala, jel? Dobro, znači samopouzdanje u sopstveni izgled, u telo, u sve ostalo. U stav i tako dalje. A čekajte, šta vi mislite? Evo, zašto žene... Ne, mene interesuje, kažem, rekla sam da smo imali problem što se tiče neke dame, žene da dođe u emisiju i da pričamo o letnoj avanturi. Fenomenalno. Ja sam a zašto? Šta mislite zašto? Kao pravi Srbin, mislio sam zašto se uraditi nešto zbog nečega, ali sam shvatio da je to zbog umetnosti. Gospođica ili gospođa je to rekla da bi se u nekom filmu određenog autora, je li tako, pristali bi na sve zbog toga što je to nešto što nama čini zadovoljstvo, a tu novac nije toliko bitan, je li tako? Ne, pogrešno. Bitan mi je i tekako. I novac? Naravno, jer to je moj posao. Ja zarađujem od mog posla. Samo je ovdje u Srbiji možda malo čudno. Kako zarađuješ od svog posla? Wow, zarađuješ od svog posla. Da, ali naša tema je... Naša tema je letnja avantura. Imali smo zaista problem da nađemo damu koja bi govorila na tu temu. Pa na taj odgovor mogu da kažem da verovatno neki strah postoji, nedovoljno otvorenosti i vaša emisija zato i jeste super što raščlanjuje sve moguće teme i posle vaše emisije ne postoji tabu, recimo. Bar malo je se otvorilo. Vi jasno unosite koliko je sad na vašu profesiju u to što bi se obnažili i tako dalje, doživljavate to profesionalno, je li tako? Nije bitno sad šta i kako, koliko sam shvatio. Ja bih volio i da mi objasnite. Znači, radi se o režiseru, je li tako, vrhunskom, Benini. Na primer. Novac je tu, sve je tu, ali ipak je suština da vi profesionalno nastupate u celoj toj priči i time ste profesionalac vrhunski. Da, svakako profesionalac i u tome i u ovoj temi o kojoj ću govoriti, a to su letnje avanture. A sad šta vi mislite, kao seksolog, zašto žene neće da pričaju o tome? Pazite, muškarci pristaju i čak možda kao udaraju sebi recke jer su oni kao frajeri jer su imali puno žena, a žena, ako imala letnje neke avanture, onda znamo šta je... Ja mislim da svaki, prvo da napravimo znak jednakosti između žena i muškaraca. Svi imaju u svojim glavama određene želje za pojedinim avanturama. Preljuba ili prevara je nešto što je sastavni deo svih nas i istorije naše i vekova prethodnih i sve filmove najveće su pravili na osnovu tih preljuba i Lepa Jelena i Paris i kako se zvao njen muž, znači, i tako dalje. Znači, to su u stvari tabu teme danas. Naše društvo i dalje je tako da se tapše muškarac u preljubi, a žena se kritikuje, uglavnom. I sad imamo jednu, po meni, a to će profesor Marić isto da kaže na svoj način, jednu situaciju da je to akcija-reakcija sistem. Znači, muškarci sad jedanput više nisu toliko tapšani, a žene sad jedanput su oslobođene i kreću u previše prikazivanja svega toga. Ne, žene su se sada pustile i oprostite sa lanca. Pusti, da. I to je sad preterana jedna reakcija. Znači, jednostavno, vraćam se na početak. Preljuba je nešto što je sastavni deo života. Ne postoji čovjek koji nekad nije pomislio to. Naravno da su situacije neke... A čekajte, što ta letnja avantura mora da bude preljuba? Da li ta letnja avantura može da preraste posle u tu neku ozbiljnu vezu? Pa može, sigurno. Sad, ajde da se ja uključim malo zbog leta.
leta. Šta je leto? Leto je ipak golotinja, je li tako? Bar kod nas ovde. Pa dobro, Boga mi profesor, sve više ove mlade devojke i zimi hodaju gole. Da, dobro, ali na ulici i tako dalje. Vi kad vidite na ulici, ja sam obišao mnogo sveta i sećam se recimo u Rio de Janeiro, tamo je 10 meseci. 10 meseci su oni u tanga kupačim kostimima. 10 meseci Copacabana samo pređete oko... Znači, kod njih ne postoji termin letnje avanture. Naravno, gotovo da ne postoji ta razlika zima, leto i kao što je kod nas. Pa sam živeo u Africi 5-6 godina kao ambasador i isto tamo je vrućina, svi su tako razgoličeni. Dakle, ta razgoličenost vizuelna, ja ponekad volim da kažem da garderoba i tako dalje treba da bude erotski praznik za oči muškarca. Aha, mislite vi žene onda mame muškarce. Da, tako je to. Dakle, zato se je to govorio. Žena, izgled i sve ostalo, način kako se oblači, da bude erotski praznik za oči muškarca. Jer se mi uzbuđujemo čulom vida. Primarno, vi žene i čulom vida, ali čulom dodira, pa sluha, pa glas, pa da bi se sad onda žene hodaju zabrađene. Profesore, ja uopšte ne znam. Kažete. Profesore, ja uopšte ne znam zašto ih i krštavaju kao letnje avanture. Zato što sve počinje već od proleća, od 21. i pupi, sve se budi. Tako da bi nekako mogli da upakujemo prolećno-letnje avanture. Da, slažem se sa vama, sunce je jako važno. Pazite, sunce je izvor života. Živio sam ja i tamo u nekim severnim delovima gdje se sunce vrlo retko pojavljuje. Na kraju krajeva i kod nas, mi znamo, sećam se, jednom sam baš to gledao. 25 dana nije izašlo sunce, da ne verujete, u Beogradu. Pa evo, na primjer, zimi. Po sicilijanskoj književnosti sunce je princip muškarca, a mesec je princip žene. Meni se to baš i ne sviđa, ja bih voljela da smo mi sunce, nekako mi lepše, a da su muškarci mesec. Ali da se vratimo kako se malo to promenilo. Nekada je bilo zaista devojčica, ako krene sa 14-15 godina u seksualnu aktivnost, to je katastrofa, šta nam raste u kući, maltene buduća, sumnjiva i tako dalje, a dečak sa 15 godina, bravo, sine, konačno si postao momčin. To se sad malo menja, to je nesporno, ali ostaju još uvek, ja mislim, te razlike i sad kad pričam o tome kako smo teško nalazili da neko ko još priča, još uvek su te razlike bitne kod žena, kod vas žena i kod nas muškarca. Bez obzira na ovo sve što se slažemo i ti i ja, da je to danas, žene su došle do svoga ja i tako dalje. Ono što bih samo nadovezao, sunce jeste simbol muškosti i oni sunčevi satovi i sve to su neke penoidne, ali tako, skulpture, ali nije samo mesec, nego je zemlja simbol žene. Zemlja je plodnost, a sunce je to koje će omogućiti da ta plodnost se iskaže kroz plodove. Tako da, otprilike, to je jedan spoj vekovni i mi jesmo proizvod te zemlje i svemira i svega toga. Tu može mnogo sličnosti da se nađe, je li tako? Ali sam nešto teo, stimulisali ste me baš dobro u jednom trenutku. Sad je otišla misao, da. Da, otišla mi misao. Ajde, pričamo dalje. Ajde da pričam. Sunčevi zraci svuda dopiru. A i muškarac to želi, svuda da uđe. Tako i sunce. Da, evo, sad sam teo da ne zaboravim. Erotika, vi ste pomenuli lepo. Ta erotika koja nas stimuliše, ona može da bude pozitivna za našu pozitivnu energiju koja ne mora da bude usmerena upravo u osobu koja vam stvara erotsku misao, nego se vraćate svojoj osobi s kojom ste sa mnogo većim željama. A ponovo se zaljubljujete možda u tu... Ponovo se zaljubljujete. Znači, erotika je potrebna, a ne da se pogrešno shvata ako ste vi doživjeli neki stimulans pozitivni od neke osobe koju gledate koja je u karnevalu ili šeta, tako dalje, da ćete vi želeti i nju da imate. Ajde sad da se ne složite, dame, sa mnom, pošto si pomenuo to prevare, erotika, pa se vraća svom partneru i tako dalje. Pazite kakav eksperiment, dobro me slušajte i bunite se protiv ovog eksperimenta. Dakle, Zamorče i Ženka su u kavezu, on to radi sa njom, naravno nasrče, sve ređe i dosadi mu. Ubace novu Ženku. Mužjak odmah kidiše na novu Ženku, ali nastavlja da radi sa onom s kojom je prestao. Sam mislite kako je to interesantno, šta prevara podstiče kod nas muškaraca da nastavite... Kod nas je obavezno priča ono, sad ti bi hteo da... Ma ne, to je jedan lep, erotika je nešto najljepše za razliku od pornografije. Čekajte, vi u stvari preporučujete muškarcima kojima je žena dosadila da nađe neku drugu ženu, da se ponovo... Koliko, evo to će prosim da kažem, koliko žena koketira po našim, koketira, želi da bude primjećena, želi da bude voljena. A čekajte, a šta vi muškarci radite da biste privukli žene?
Evo, mi koketiramo, skidamo se, šetamo gole. Samo da uletim sa jednom važnom rečenicom. Kažete. Važna rečenica je, kažu stručnjaci, veći od nas dvojice, verovatno, da je žena perverzna duhovno, a muškarac perverzan telesno. Pa sve je razlika u geografskom položaju onog organa. Jednostavno, geografski položaj muškog organa je dosta, jel' tako, eksponiran, dok ženski je geografski sakriven. I samo ja ih opravdavam zaista zbog te geografije. Sunce i mrak, je li tako? Ovo se ne vidi. Mi bi rekli biološki. Eto, imam sreću što sam opravdala geografskim pojmom. Da, dobro. Geografski, to je... Dobro, a sad me ovo interesuje. Kako vi, muškarci, pa, da vam kažem, to se uči, je li tako? Kao što se i ljubav uči, kao što se sve... Ljubav da se nauči. Kako može ljubav da se nauči? Evo, obe smo skočili. Sve se uči. Sve se uči i zato mislim da... Pa da li je onda to prava ljubav? To je neka Einsteinova teorija. Možete da naučite da volite, tako? Ajde ovako, ajde, to je polemika, možemo da pričamo o tome. Vama ženama reći ujutru ja te volim ili divno izgleda što su samo 2 reči, 3 reči, to je mnogo značajno. Koje su dovoljne da budete raspoložene. Jer pazite, sad idemo, da, ceo dan, jer sad idemo dalje. Predigra. Pričat ćemo vjerojatno i o predigri. Predigra za nas muškarce je dovoljno 3 minuta, 5 minuta, i kraće to za tren oke i tako dalje. Vama, ženama, predigra je neophodna mnogo duže, a mudre žene kažu meni je predigra 24 sata od ujutru kako se moj partner ponaša, to jest muž, do uveče, onda će biti uslovno rečeno nagrađen i ja to poželim i bude sve lepo. Ali, ako je on natmuren ceo dan, a ono pola sata pred odlazak u krevet, onda ne mora da kaže volim te i najlepša si na svetu. Da, onda ona posljednji pola sata pred odlazak u krevet, on kao nešto fini, ajmo, hoćemo ženice nešto da radimo sada i tako dalje. Kaže, izvini, ali to ceo dan. To nije to. Znači, preko 30% pod novim statistikama žena pati baš od te manjka želje za seksualnošću. Sad, ako je uz nju i partner koji je tu želju još smanjuje, onda je to tragedija, jedna bukvalna loša komunikacija. Muškarci imaju taj nagon, imaju testosteron koji gura ponekad i kad nemaju želju, u stvari da imaju tu fiziološku želju da se prazne. I onda u tom trenutku kad su baš, što bi rekli naši, zagoreli, onda im više nije ni bitna izgled, lepota, reči, pamet, nego zadovolje svoju potrebu. A ženi je skoro, baš zbog toga što u startu nema tu veću želju, njena želja raste sa ljubavlju. Zato njih najviše boli kada žena prevari, zato što nije tako baš lako da žena prevari. Odlično, sjajno što kažete. Evo, sad smo opet na tome geografiji ili anatomiji. Anatomija je sudbina, ja to volim da kažem. Dakle, geografski, što biste vi rekli, potpuno druga pozicija, primiti u svoje telo nije isto što i gurati u neko telo. I to je velika razlika. Sad smo malo pipi, ali... A sad kada pričamo o tim letnim avanturima, da li se uopšte prepustiti tim letnim avanturima, koliko to prija, koliko je preporučljivo i tako dalje? Pa tu bi dublje mogli da pričamo uopšte seksualnost, koliko utiče na ljubav i koliko je to fiziološka stvar, a koliko je to ljubavna stvar. Mislim, koliko recimo, izvinjavam se, partneri koji recimo imaju nekih možda problema u braku, koliko recimo to može da im pomogne da recimo... Ja sigurno ne mogu da hvalim avanture i preljube. Mislim, avantura da, ali preljuba ne. Znači, to je, ne bi mogli da pričamo o tome. To je jednostavno sastavni deo naših života kao poligamna bića. Često ljudi dolaze i ja verujem da većina ljudi uđe u tu situaciju. Ali sad to odricanje naše, da to i ne prepustimo se tom nagonu koji osetimo u trenutku, toj trenutnoj zaljubljenosti i potrebi je jednostavno i stav naše vere koja nas uči da se odričemo hrane, nekada postimo, tako. I sad mi treba da razmišljamo i o našim ciljevima. Ako nas ta preljuba uvede definitivno, što je rekao profesor Marić, mi leti imamo na izvoru erotske stimulanse, je li tako? Da, na plaži, golotinja, ono sve ostalo. I onda ovo vrlo si lepo rekao. Dakle, poenta je, po mom shvatanju, u intelektualnoj odluci, na intelektualnom nivou, ja volim da kažem, prilika stvara lopova. Prilika koliko hoćete za ovu situaciju, leti, naročito pričamo o leti sada, je li tako, o letu. I na intelektualnom nivou mora se doneti odluka. Neću da prevarim svoju partnerku ili sad pričamo o muškarcima. Ali odluka moguće, pa sad je to stvar koliko ste snažni da pobedite ovu biologiju i ovu erotiku koja vam se nudi svaki čas i tako dalje.
Ja mislim da postoji još jedan faktor. Pobediti samog sebe je prava pobeda. Davno je to rečeno. Pa tako je, ali kada sunce ugreje i ta toplota, taj spoljni faktor utiče da ne može unutra da se dobro razmišlja. Tako da mislim da ove srpske žene neće zadržati svoje muževe tamo negde do Nikoldana dok ne prođe ovo leto, jer sad otprilike završen je još jedan praznik Petrovdan. Znači, prošle su sve slave i svi porodični događaji gde se oni osjećaju sigurno i nekako, jel te, porodično toplo. Njima kad je zima, oni vole da su kući. Sad to uopšteno pričam, ne dajem zaista da ne misle da iz nekih ličnih primjera, ali generalno gledano idu po slavama sa svojim suprugama, ženama, a kad dođe leto, glavna rečenica, Drina, ti znaš, u Beogradu je žena i deca su mi otišla na moru, ili kod bake i deke, ili tako nešto. Mislim, što je meni zaista ogavno, moram priznati, jer smatram da svi treba da nađu partnera za avanturu u tom braku. Ako ne možeš sa tom svojom ženom, pa čekaj, ti joj daješ neke uloge. Ti si žena, nisi za avanturu, ti si domaćica, ali nisi za ovo. Ne može tako. Da, ali to je li tačno, evo recimo, kao seksolog pre svega. Da li, ako, znači, vi ipak pogledate neku, dobro, naravno, da ćete da okrenete se, možete da se okrenete za nekom drugom ženom, ajde, drugim muškarcem, jeli, mislim na žene, ali čim se vama sviđa ta neka druga žena ili nama ženama neki drugi muškarac, to je možda taj neki problem, više nas ne privlači taj muškarac, ta žena sa kojim smo, Ne mora da znači. Ja moram malo priznaman da budem, zato što ste me asocirali sa zimom, a profesor Marić je često poredio naše veze sa godišnjim dobima i da kažem jedan može streći vic u zimi ti zima, uletiti vruće. Prema tome, sigurno da godišnja doba imaju uticaja na sve to naše, opet se vraćamo na intelektualni nivo. Ne postoji čovek ili žena, to je isto potpuno, koje nema neku ideju nekada to da uradi. Samo pitanje našeg kompromisa, našeg mozga, da li ćemo pojesti meso kad treba da držimo post ili ćemo održati se na tom postu. Da, ali ja mislim ipak da tu nešto ne valja, da nešto nije u redu. Pa ne mora da znači. Ne mora da znači. Znači, i kao što ne mora da znači da ta avantura predstavlja jedno totalno odlaženje u drugu stranu. Znači, jednostavno, to je neki nagon spajanja koji se može desiti. A ne mora da znači da to ima veze s ljubavlju i sa nekom. To je jednostavno trenutak. Drina, evo, na primer, ja volim klasični jedan sladoled, ili smijem da kažem, Capri, i on mi je na pijedestalu. Ali zaista volim da probam i druge sladolede i kad odem i u druge države probam druge sladolede, ali ja se uvek verno vratim Capriju. Sad kad ste to pomenuli, ja volim da pravim test. Znate, kad vas posluže dezert, švedski sto ili već razna posluženja, pa mnogo onih slatkih malih... Onda vi ne možete da se opredelite. Čekajte. Razni vrste sitni kolači. To zovu sitni kolači. I sad možete pojesti 3, 4, ona malecka, ne možete više. I otprilike vizuelno znate, sad smo na vizuelnom, otprilike znate koji vam najviše odgovara. Ali đavolska radoznalost vas vuče, uzmete prvo onaj koji najviše volite, pretpostavljam, pa onda ajde da probam, pa da je upravo i zasitite se, ne možete da se vratite na onaj prethodnik koga ste najviše voleli. I ne sutradan, ali govorim vam o nekom prijemu, o nekom skupu gde ste i tako dalje, nema sutradan. Dakle, moj test je da li pojedete 4 kolača odmah, ja ta ista koja najviše volite i nećete probate druge, ili probate od 4 različite vrste, ne možete pojesti više, recimo od 4-5 onih malih kolačića. Odlučna sam ja u tom kontekstu. Uglavnom biram jednu vrstu. Jednu istu. Ali postoji jedan koncept, pogotovo ako patriarhalni društvo ima kao naše, da se ne sme prikazati. A ja ne jedem kolač. Mislim sladolede, ajde, ne jedem ni ja kolače, samo sladolede. Da se previše skriva naša želja. Ovo sad pričam iz ličnog iskustva. Ja sam svoj 60. rođendan slavio tako što sam imao tortu u obliku zlatnog penisa, jednog velikog. Izuzetno. Svi su bili oduševljeni, pogotovo žene, ali niko nije smeo da proba dok nije išečen na sve strane. Međutim, sreća je bila da je bilo jako mnogo kolačića sa malim penisima i svi su to lakše. Tako da i ta neka strah od prikazivanja naših želja, potreba, pa to je veličina. Mi možemo slobodno da pričamo o svemu, a da li će neko nešto uraditi ili neće uraditi, to je ipak stvar intime neke i našeg stila života
I sad se vratim opet malo na to leto i zašto se kaže morska avantura. I doživio nešto. Kako ti je bilo na moru, na letovanju? Mi smo pripremljeni kad odemo na letovanje, sve 2-3 nedelje, nekad se išlo i duže, pripremljeni da prosto nešto doživimo. Ako smo slobodni, ako smo sami tada u nekoj fazi, tako je to ono gledanje. Tako da to često, ja kažem, nije pravi test za neku ličnost, jer to je sasvim jedan mjesec dana nešto drugo. A ja baš mislim da jeste pravi test. Zato što ako tad možemo da se sa nekim dobro provedemo i napravimo tu avanturu sa tim našim partnerom, ja mislim da je to najjači ispit. Ali ima i obrnuto. Recimo da je super, sve je divno i krasno, a kad odete recimo na to neko letovanje, zimovanje, neki put, pa onda odjednom ne možete da se... Pričali smo, vi ste pominjali nešto naše običaje, maltene narodne, seoske i tako dalje. I sad imate ono seoski brak na probu, kao dođe malo, živimo zajedno. I ja često pitam, jeste živjeli zajedno? Neki pitaju da li se udam, ne udam, oženim, ne oženim i tako dalje. I naravno, oni kažu, jeste, bili smo 10 dana na moru, na letovanju, tad smo bili zajedno. Ja na to kažem, nije to ta proba. Nije to to. Vi ste otišli na more, da vam bude lepo i sve. Morate s nekim živjeti i što narod lepo kaže, pojedete kilo soli, a ja rado kažem, morate biti s nekim 4-godišnja doba. I živeti onako, baš spavati ujutro, ići na posao, već sve koje su obaveze. I na taj način provjeriti jeste li kasnije za pravljenje dece i ono što kaže narod, veza braka radi. Sad malo da se samo našali. Te veze na moru nisu najčešće veze braka radi. Pa to sam ja sad htjela da pitam. Da li te, evo, vi ste rekli da te letnje veze mogu da prerastu u nešto ozbiljno, a sad, jeste vi slažete s tim? Knjiga gde je gospođa došla kod psihijatra i pitala, uvek nalazi pogrešne muškarce, nikad ne može da se uda. Pa dobro, zato što sama verovatno emituje tu neku energiju. On je pitao sve redom i na kraju su došli do zaključka da ona sve svoje muškarce nalazi u kafiću pored svog stana. Tako da i mesto izbora, mesto... Znači sve to ima neke veze. Znači nije lako. Ono što, mislim da kažem ovde, ono što jeste izbor kod nas malo zamagljen. Sad smo svi na tržištu nekom, pošto se promenio komunizam, tad se nekako znale neke vrednosti. Pomenulo se ono vreme kad su nam roditelji birali partnere. Sad smo nekako sami... A možda je to bilo i bolje. Mislite da se promenilo? Nije se promenilo. Ja evo gledam i moje generacije, mlađe mislim, gledam da im mame jako biraju partnere, da im govore za... Pa to možda muškarcima, to je sinovima. Ne, i ćerkama veoma, ali tu se ne govori, to onako indirektno sa strane i vrlo utiču, sem koje su zaista radile na sebi da mogu da se tom matrijarhatu odupru i da postanu jednostavno prave ženke. Ali verujte mi, u celoj Srbiji imam puno prijatelja, toliko majke utiču, pa i očevi na svoje... Ja mislim, otvorili ste jednu temu, a pozadina te teme, ali samo kratko, pozadina te teme što se ima samo jedno ili dva deteta, po mom shvatanju. Naravno, ako ta majka ima samo jedno dete, a često je to slučaj, onda ona... A Boga mi imaju majke koji imaju više dece koji se tako ponašaju. Ne toliko, onda 4 deteta, nek svako nađe svoju sreću. Znači vi preporučujete što više dece. A ova sa jednim detetom i bdi nad njim našto, ja sam u jednoj knjizi imao jedno poglavlje Veliki mamin sin. I tu obrađujem vrlo često upravo fenomen da majke nemaju svoj život razuđen, zanimljiv, nego kroz sina žive neki svoj život. Eto, verovatno će mamini sinovi letnje avanture da iskoriste, da se vratimo na temu. Pa ne, međuljudski odnosi ti su vrlo komplikovana, a donekle ja kad se vratimo u grčku kulturu imamo dosta objašnjenih tih odnosa, najkomplikovanijih međuljudskih odnosa. Ono što je definitivno sreća, svi se mi razlikujemo. Prema tome, za nekog letnja avantura predstavlja jedno, za nekog drugo. Definitivno da se letnje avanture dešavaju više nego zimske avanture. Ali kako recimo... Izvinite, toplota utiče na to. Pa to sam, ta toplata. Kako recimo mi potpuno nam se drugačiji partneri sviđaju recimo zimi, a leti, znate ono, drugarice, odete sa drugaricama na more, potpuno kao, otkud ti sad ovaj uopšte nije tvoj tip.
Kako te znači da smo on mi vrlo podložni privukao? tim spoljašnjim uticajima. Da nismo bića koje smo se izgradili skroz, da imamo samo svoje mišljenje, nego smo, to je i dobro. Znači da je sunce dobro udarilo u glavu. Da, sunce udarilo u glavu, ali je taj vizualni faktor, mislim, pazite, sada došli smo, vizualna civilizacija, evo i nas gledalci gledaju, i to je vizualni medij, je li tako? I davno je Fromm napisao jednu divnu knjigu, kaže imati ili biti. Imati ili biti, znači da imati ko ste, šta ste, biti, a imati koliko para imati sve ostalo, imati ili biti. A sad ima imati ili biti ili izgledati. Dakle, u vizualnoj civilizaciji vrlo je važno kako izgleda. Da, must be beautiful, to je došlo sa zapada. To je došlo sada do toga da morate i i svi taj selfie i svi da lepo izgledaju, da budu atraktivni. Tako da je to došlo na nivo onoga što je novac imati i biti ko ste, šta ste ostvarili u svom životu. Sad ću ja da vas prekinem. Moramo da idemo na jedan muzički predah, kako smo mi to navikli, a i vi, dragi gledalci. Samo ću vam reći da i ovoga puta imamo ovo lepo cveće na stolu koje nam dolazi iz cvećare Mala balerina koja se nalazi u Kumodraškoj ulici i lampe koje nam dolaze iz Home Arta i naravno ovo gušt suvo belo vino koja je neka mešavina Sauvignona i Chardonnaya. Mi ćemo da probamo, uživamo u vinu, vi uživate u muzici i vraćamo se i otvoreno nastavimo našu priču. Došla u moj grad, ako si koji onih dana još lijepa si. Šta su ove godine bez mene ti donijele? Kažeš život ti je baš potaman, imaš klince, kola i velik stan, a zna li da te nasmije onako do suza? Kažeš mi nije to moja stvar i da sam tvoj najveći promašaj. Dobro da nije neko veće zlo, ovo je srce moje već preživjelo. Dobro je da si dobro bilo čija, da si dobro je, neka si. Dobro da nije neko veće zlo, ovo je srce moje već preživjelo. Dobro je da si dobro bilo čija, da si dobro je, neka si, neka si, neka. Došla u moj grad, ako si koji onih dana još lijepa si. Šta su ove godine bez mene ti donijele? Kažeš mi nije to moja stvar i da sam tvoj najveći promašaj. Dobro da nije neko veće zlo, ovo je srce moje već preživjelo. Dobro je da si dobro bilo čija, da si dobro je, neka si. Dobro da nije neko veće zlo, ovo je srce moje već preživjelo. Dobro je da si dobro bilo čija, da si dobro je, neka si, neka si, neka. Dobro da nije neko veće zlo, ovo je srce
srce moje već preživjelo. Dobro je da si dobro bilo čija, da si dobro je, neka si dobro, da nije neko veće zlo. Ovo je srce moje već preživjelo. Dobro je da si dobro bilo čija, da si dobro je, neka si, neka. Evo nas ponovo u studiju, uživamo u vinu Gušt, vi ste uživali u muzici i otvoreno pričamo o tim letnjim avanturama. Sad dok je ta bila pauza, Nevena je htjela nešto da kaže, nešto smo pričali. Pa meni se ovo svidjelo što je profesor rekao da moramo sa partnerom da živimo sva 4 godišnja doba. Sad zamislite ovo da se... Dobro, tako se i najbolje upoznajemo. Da, i najbolje upoznajemo, ali mi je nešto simpatično palo na pamet. Sad ne svidi mi se on u jesen. Sad ja njemu kažem, slušaj, s tobom sam proleće, leto, zimu, ali jesen da te ne vidim. A što se recimo ne bi dopao u jesen? Vi ste sada... Sa ovim jesen, s ovim prolećem se zavisi. Vi ste slučajno i to pojene sve, sad će psihijatar vam objasni dubinu nesvesno. Zašto baš jesen? Dakle, vaša haljina ima mnogo različitih boja, a kažu da je jesen priroda puna upravo tih različitih boja. Mnogo više nego u proleće, to znate, lišće, pa žuto, pa crvenkasto, pa ono, pa još zeleno zadržalo se i tako dalje. Jesen je predivne boje, a vi imate tu haljinu sa atraktivnim bojama i vjerojatno zbog toga hoćete sebi da date za pravo u jesen da još više što šta, mislim, i tako to. Isprobate. Slučajno. Znači, vama zima izgleda najmanje odgovara. Da, jel, ništa nije slučajno. Dobro, možda je zimsko dete, ja ne znam. Spontano više onako glumački rekla. Da mi ne dolaziš u jesen, dođi mi čim počne zima. Sve je jasno, ali evo ja uvijek, dakle, poznata je stvar, malo protiv psihijatrije, kolega je urolog pa je više u telu, otprilike što se toga tiče. Kažu da u glavama psihijatara ima mnogo više konstrukcija nego što stvarno ima kod pacijenta. Da pokrenem pacijenta, klijenta, ajde niste i pacijent, daleko od toga niste ni klijent. Ali govorim u načelu kod druge osobe. Tako da ima i toga, ali nesvesno je da sad se vratio malo na te letnje avanture i nesvesno. Dakle, nesvesno priželjkivanja koja nismo ostvarili tokom godine, a imamo fantazije, sad smo na temi seksualne fantazije, različite su seksualne fantazije kod raznih osoba i onda želimo možda to, ajde sad, leto je to nešto, svi smo otkačeni, nema stega, nema kontrola. Ima više tih fantazija leto? I ja mislim da leti ima više mogućnosti za realizaciju fantazija. Zato što, znate, evo vi žene, kaže, ne uživam i ti znaš vrlo dobro, 1/3 su odnosi anorgazmični, ako ta osoba može, jer ne može uvek da se opusti do kraja. Mi muškarci možemo mnogo lakše da se opustimo nego vi žene. I sad sve je lepo, ali nema završnice, nema orgazma. Zašto? Znači, morate povremeno po mom shvatanju dozvoliti sebi da poludite. Za mene je orgazam kratkotrajno ludilo. Nešto vrti glavom. Slažeš se? Nadopunit ću se. Za orgazam, dakle orgazam kao kratkotrajno ludilo, trenutak da se nema neka kontrola. I ako držite sve pod kontrolom, nećete uživati. Nauka je sad stavila znak jednakosti između muške impotencije i ženskog orgazma u komunikaciji. Ima sigurno 30-40% muškaraca koji imaju problem u ostvarenju erekcije u toku kontakta. Da, to smo pričali. I žena toliko, tako da sigurno je taj problem i socijalni i sve zajedno, mnogo kompleksan problem da bi se mi jednostavno neću reći sparili, nego napravili jedan lep kontakt i doživjeli lep život. I onda nam višegodišnja doba, naravno, nisu toliko bitna. Ali je činjenica da taj stimulans erotski je izraženiji. Ja mislim da se slaži profesor Marić na kraju to je rekao, taj letnji stimulans erotski, mnogo više erotike ima. A da li recimo onda možda... Zimi nam se sve više u mozak vraća, je li tako? Pa to znači... I borba da se ne prehladimo, da mnogo problema više imamo zimi. To znači leti je bolja situacija što se tiče tih problema, tih vaših pacijenata, klijenata. Pogotovo, pa imate manje posla leti? Imate manje posla leti nego... Ne, to je posao samo. Ali živimo u komfortnijem vremenu. Zamislite, ljudi, recimo, oni preci naši, pre 100-150 godina. On leti
bere voće, možda obrađuje njivu, a zimi on mora loži furunu, mora nabavlja drva, da čisti sneg. Ima 1000 obaveza nekih teških. Snalazili su se i tad ljudi. Ali evo da otvorimo tu temu interesantna. Mora biti interesantna tema. Pre 50 i više godina su retko se goli vodili ljubav, nego samo skine malo gačice ili tamo se namesti koliko treba i tako dalje. To je povezano zima-leto, a sad i zimi, kako god hoćete, mnogo više partneri golišavi. Ja verujem da tad žene su još mnogo manje posvećivale pažnju svom orgazmu. Sigurno. Jer su suštinski žene zbog tog odnosa hormona mnogo genetski praktično. Dobro, ali mislim da onda ljudi nisu ni znali dosta stvari o ovome o čemu mi pričamo. Da, mnogo se nije znalo, ali se ipak znalo da u vreme u sredine menstrualnog ciklusa može da se ostane u drugom stanju. To je doba ovulacije, doba kada je na talasu testosteronskom. Samo ću da vam kažem da ni sada mnoge devojke to ne znaju. Samo ću da kažem da su potpuno u ovo vreme kada se sve zna jako neobavešteno. Zato ćemo da im objasnimo 28 dana u proseku ciklus i žena kaže jaše na 3 hormonalna talasa. Prvo dođe estrogeni, pa manji testosteronski u vreme ovulacije, pa opet jedan veliki progesteronski. To su 3 hormona i to su 3 talasa. Kaže, kao svako jahanje po talasima nije prijatno često i mi muškarci bi morali da razumemo vas žene da u tome jahanju i tako dalje ste drugačije. Nije isto kad jednu rečenicu kažete ženi u 10. danu ciklusa i tu istu rečenicu kažete u 23. danu ciklusa. A našto u sredini kada je testosteronski talas, kada je doba ovulacije i svega pohotnost, želja za seksom je i kod vas žena veća, seksibilnost i sve ostalo, tako da je to također vrlo, jer je biološki to tako regulisano da se može imati potomstvo. A čekajte, kako vi onda jašete po tim talasima? Mi ne jašemo zato što nemamo talasa. Nemamo to. A ovo znači mi galopom idemo ili idemo peške. Sve zavisi kako snaš. Da li ima džipa ili ide peške. Ali ja opet sam sad otišao. Mislim, teo sam vas da pitam. Idealno, dobro, setiš. Ali džip, kad smo kod džipa, mnogi nadoknađuju energiju koju nemaju konjskim snagama džipa. Pa da, mora neko zadovoljiti. Ali znate šta, po nekim istraživanjima kada sam čitala, kažu letnje avanture recimo traju, ne znam, 2 nedelje ili do 3 meseca. Mislim, prosto kao, zašto? Zašto ne može ta letnja avantura? Vi kažete da može, ali uglavnom je to, ostaje letnja avantura, afera, kako god. Zašto to ne može da preraste? Zato što je taj letnji odmor... Ja ne znam ni jednu osobu koja je se udala, oženila. Dobro, ali zato što je to letnja avantura verovatno jedno lagano pijanstvo kad vi doživljavate sve draži mnogo više nego što su one realne. I kad prođe ta temperatura, kad prođe to leto, onda počinjete realnije da sagledavate stvari i sve ono što ste prepustili bez obaveza, bez komplikacija nekih, postaje realnost jedna. Pogotovo septembar mesec je čudan mesec kad se vraćaju sa odmora, pa se mnogo potroši para, pa deca krenu u školu, pa mora ponovo da se daju pare za školu, za ovo, za ono. Tako da kažu, sad mi nikad ne pričamo i nećemo pričati o politici, o ovim emisijama, ali uvijek je vlast, kaže, loše prolazila na izborima kad organizuje u septembru, jer narod osiromaši i protiv to, bar kod nas je tako to bilo. Ali poenta je sljedeća. Isprazni se neka energija preko leta, definitivno, i onda dođe taj kolotečina od septembra, škola i sve ostalo. Ti raspusti od 2 meseca... A ja sam mislila da to nama koristi da prikupimo energiju, da bismo imali energiju posle. Ali se isprazni tamo na moru, ipak su to neke telesne aktivnosti koje nemate ako plivate, ako ste na moru, ako malo trčite, ako izlazite i tako dalje. I različite su emotivne naboji. Vi ispraznite taj jedan seksualni, erotski i ulazite u onaj realni, surovi. Dobro, i onda nema ništa. Jadni partneri. Sad zavisi kako ko shvata svakodnevicu. Ste imali još neku ideju? Rekli ste da imate par ideja koje biste htjeli da nam kažete. Ovo što je meni Nevena rekla, da je pitam. Da li, recimo, pošto ima dosta, mislim, kolega koji putujete tako na razne seminare i tako dalje, da li tu dođe, recimo, do tih nekih afera, avantura? Da li je to vezano s godišnjim domom, zimi, leti, da li je? Pa evo, baš smo bili na jednoj stipendiji u decembru, ali mi koji putujemo odavde se dogovorimo da ništa ne bude između nas.
Vi se dogovorite? Pa naravno, da bi širili bratstvo i jedinstvo. O tome se radi. Dobro. Tako da ipak je to internacionalni seminar, internacionalna stipendija. Treba se potruditi i upoznati druge narodnosti. Znate, pa dobro. A znači između vas da ne bude iste nacionalnosti? Pa da upozna druge, da upozna druge, da vidi neke karakteristike. Na tim skupovima, simpozijuma, isto to je promjena ambijenta, osvežava duh, ja to često volio da kažem, a promjena partnerke osvežava telo. Vjerojatno i promjena partnera, tako? Ali promjena ambijenta osvežava duh. Dakle, kad odete na neki simpozijum, kongres predstave neke ne u svome gradu, onda je to sve malo drugačije. I onda isto opet dobijete neku dodatnu dinamiku, nešto malo se živne, radoznalost proradi gde, šta, kako, nisu ustaljene teme, šeme i to podstiče kompletno, uključujući ove hormone o kojima pričamo. Apsolutno. Da li ako se vratite sa tog kongresa i ništa se nije desilo konkretno, da li se osjećate malo prazno? Ne osjećam se prazno zato što znam da će nešto da se desi ovde i da nije trebalo tamo. Pa dobro, ali ako se već pripremi na to da neće ništa, ona je rekla da se oni dogovore. Neće ništa sa svojima, ali internacionalna ljubav je nešto drugo. Može se desi i ne desi. Zato što je svakome cilj da upozna nekog novog, drugačijeg i negde malo dalje. To je vrlo zanimljivo i posle kada imate neku vezu, bar meni, zašto da ne? Čekaj, ta veza na daljinu, da li to onda, evo sad kad si to pomenula, da li to može uopšte da opstane? Pa, sa jedne strane može. Ako se dogovorite na koji način. A sve, znači, dogovor je... To vam ostane kao dobar... Ovo je pravo pitanje za profesora Marića. Da li vi mislite da se mi razlikujemo u okviru jedne sredine, ima razlika dovoljno, ili je bitno da neko živi u nekoj drugoj zemlji da bi bio različit? Da li je to, ako nisam dovoljno jasan, da li mislite da smo ljudi kao ljudi svi slični? Da li smo u Nemačkoj ili Srbiji, postoje razlike neke, ali nebitne. Da li se ljudi razlikuju jedan među drugim? Putujući mnogo po svetu i komunicirajući sa mnogo i kolega psihijatara, došao sam do zaključka, i to je, ja sam inače šahista, šahovskom grbu piše gens una sumus, jedan smo rod. Dakle, u suštinskim odnosima, muško-žensko, vođenje ljubavi, partnerski odnosi, šefovi, potčinjeni, nema bitnih razlika na zemljinoj kugli. Verujte mi, na reč, bio sam i u Kini, i u Indiji, i u Brazilu, i u Africi. Sve sam to analizirao i proučavao. Ali, sad idemo na ali. U ruralnim sredinama i u urbanim sredinama ima poprilično razlika. Nije isto u ruralnim sredinama, u Indiji i u Brazilu i tako dalje, a u urbanim sredinama, dakle gradovima gdje svi gledaju iste televizije, isto sve prate internet, ovo ono, u seoskim sredinama prilične su razlike. A evo, ja sam čuo, mlad sam bio, nisam se ni razmišljao o politici, tada je bio jednopartijski sistem, znači nismo imali šta da razmišljamo, tako? Drugi su razmišljali za nas. I čuo sam, i to mi je ovako, išao sam na posao i čuo sam jednog filozofa našeg, pitali su, pa kao šta misli uopšte o razmišljanju. Kaže, pa meni je bliži Japanac koji misli slično kao ja, nego Srbin Baraba. Pa da, odgovor na vaše pitanje je zapravo potrebno je da neko bude malo egzotičan i da bude u toj stranoj zemlji, zašto da ne, da znamo da misli na nas, da razmišlja, da nam šalje SMS-ove, kako smo i da uvek možemo se naći sa tim prijateljem. I sad, ali moram odmah da kažem nešto, zbog gledalaca, tu postoji opasnost, velika opasnost kod ljubavi na daljini, na rastojanju, u idealizaciji partnera. Znači, kad ste na daljini i kad niste zajedno s tim partnerom, po prirodi nekako čovjek idealizuje i daje neke osobine tom partneru koji on možda nije ni uočio, nije ni primetio. Nije ni to tako loše. Nije loše, to je zanos ljubavni, naravno. To je ono što održava tu vezu. Ali kad se sastanu, onda puknu baloni, neretko. Naravno. Sad što se tiče ljubavne avanture, kažu, ako hoćete već neku ljubavnu avanturu, aferu, gledajte da to ne bude neki vaš kolega sa posla ili neko sa kim ćete se posle susretati kad se vratite u stvarnost, realnost. Ja moram da ugradim reč odmah, pošto svi hoće da... Ja prvo treba da zauzmem stav da ljubavne avanture van, ako postoji veza jedna ozbiljna, ne treba da se podrže, je li tako? I da kažete da ako već su podložni tim ljubavnim avanturama, paze.
Pa neću da to kažem ako i ne podržimo u startu. Jednostavno, ljubavna avantura je ljubavna avantura. Ja mogu samo, pošto je to nešto kroz vekove što se prati, mogu samo da kažem da ljubavna avantura ne mora nikakve emotivne veze da ima sa ozbiljnom vezom koja postoji, ako je ona stvarno iskrena i čista. Ali ako je ljubavna avantura nastala kao posledica loših odnosa u samoj vezi, onda je ona uglavnom problematična. Ja bih, ako mogu da povežem samo ovu temu letnje avanture sa diskriminacijom žena, pogotovo kod nas u Srbiji. Čim pređu tamo 47. ne znam, to je pa petina, baba i ostalo. I ja ovom prilikom negdje apelujem da i te žene, pa da, videla sam vaš izraz lica, ali malo u inostranstvu i nije baš tako. Evo, gledam žene i rade od 50 godina, lepo nameštene, uređene, i dalje rade, i dalje stvaraju i žive. Tako da smatram da i ove naše treba isto tako da žive i da ih spomenemo, da i one se upuste u letnju avanturu. Ne mora to biti seksualni odnos, kombinacija. Letnja avantura može da bude za te žene o kojima ja brinem, mojim nekim starijim koleginicama i prijateljicama, da pojedu sladoled svakog dana, da sebi dozvoli tu vrstu letnje avanture, a da ne pišu recke. Otvorili ste jednu temu koja je delikatna, ne bi se dublje upuštao u to, samo bih rekao, nažalost, sredovečnih žena od 40 pa naviše uvek stasavaju svake godine nove 20-godišnjakinje koje su ono što sam pričao na početku, praznik za naše oči. Čekajte, zar žena u 40. godinama nije u najboljim godinama? Da, to je najbolje godine. Žene su onih 15 godina od 25. do 30. To sam često govorio. Dobro, da znam da sad iskoristim, pa... Ne, da, nije tako. Ne, izuzeci uvijek postoje. Ali samo da kažem ovo na temu vrlo jedna interesantna doživlja koju sam imao na nudističkoj plaži davno, kada sam odlazio i to me interesovalo. Upoznam tamo neku devojku sa kojom stojim i jednog trenutka nailazi njen kolega, meni nepoznat, sa posla. I ona zapanjena, ja s njim radim, pa se okrene, pa ne zna pa da spusti ruke. A i on isto tamo vidi, sad treba da se vide goli, rade zajedno. Pa to sam ja rekla, znači birati nekog koga ne možete da, pa to ali pazite, nudistička plaža, to je bila, sećam se te scene, fascinantna. Ne, ali ono, uznemiravaš me, daj otkaz. Samo mi da, evo, pošto smo došli do kraja ove emisije gdje smo pričali o tim letnjim avanturama, da damo prosto neki zaključak. Pa mislim da je uopšte želja za tim avanturama individualna stvar. Ima ljudi koji svoje leto i odmor doživljavaju na jedan način i na drugi. Mislim da je sve to nekako unazad gledano istorijski opravdano, sve u redu, ali opet je bitno da niko nešto pretjerano ne trpi od svega toga. I ti međuljudski odnosi su ipak naša osobina i neko ume da to funkcioniše, neko ne ume i neko uvek napravi neku avanturu, napravi svoj problem, sam sebi najviše. Taj koji čini avanturu, nije on uvek srećan zbog toga što radi. Često nosi posljedice toga sam u sebi. Tako da, ja opet kažem, ne preporučujem to tek tako. To je vrlo ozbiljna stvar. Avantura nije džabe francuska reč. Mislim, francuskinje su izuzetno opuštene i one smatraju avanturu za nešto normalno, za sastavni deo života. I tako treba do duše i da se shvati da to može da bude sastavni deo života i da treba u jednom delu, ne stalno naravno, i da to ne bude ni na čiju štetu. Ali moram da kažem samo jednu stvar. Pravi prevod avanture je pustolovina. I zapravo to je mnogo bolja reč. Pustolovina je znači nešto u što ulazimo, a ne znamo šta će nas snaći. Tako da malo mi se više to sviđa, taj Tom Sawyerski fazon, što ne mora samo da bude neka preljuba ili kombinacija. A za kraj hoću da kažem, za letnju avanturu izaberite svog partnera i neki novi ples. I napravite avanturu tako što ćete da napravite nešto novo sa svojim partnerom, naučite neku novu igru
i zajedno sa njim igrajte ovo mi se sviđa. na plaži. Pošto smo malo analizirali reči, evo sada pada mi na pamet da analiziram vašu divnu reč koju ste pomenuli, pustolovina. Znači, pustiti lov da se desi lov. Odmah okrećete. Profesor uvek I u jakliju ste okrenuli. Pa zar nije pustiti lov? Pustiti lov. Ali sad hoću da kažem da zavisno od partnerskih odnosa... Ne, nego loviti opet tog istog partnera. To ima smisla. Meni se to sviđa. Ako pričamo o avanturama, znači podrazumijemo se da imate stalnu neku vezu, pa ste otišli tamo negdje na more, pa se nešto eventualno desilo. Sad stručnjaci kažu da je dobro ponekad otići bez svog stalnog partnera na more ili na letovanje. Radim ja to stalno. Naravno, i to se ja zvao teorija voltinog luka. Vi znate da elektrode moraju biti malo odvojene da bi mogla da sevne ona varnica emocionalne komunikacije i tako dalje. Naravno, ako ste stopljeni, nema mogućnosti za tu da sevne. Tako da treba biti malo odvojen po ovom nekom shvatanju, pa je to dozvoljeno. Ovo što ste lepo rekli, avantura ne mora uvijek da znači seksualni kontakt, onaj u pravom smislu penetrantni kontakt. Prema tome, avantura može stvarno da bude bez razloga da partner bude da li muški, ženski, ljubomoran na sve to. Dobro. U svakom slučaju, ako i dođe do neke avanture, ja ću onda na kraju da vam kažem, da vam preporučim da ipak se vi zaštitite, jer ima tu mnogo opasnih stvari. A mi smo došli do ove naše avanture koje se zove Otvoreno O. Što se tiče ove sezone, gledat ćete neke reprize i izbore emisija koje smo radili tokom ove sezone. Družimo se od sljedeće sezone kada ćemo opet otvoreno pričati o ovakvim integratnim temama i sa ovako dobrim gostima. Evo, profesor Jovan Marić i ja vas pozdravljamo i želimo vam da vi, profesor, kažete uživate u letim avanturama. Da uživate u letu koje predstoji. Prijetno.